Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Dobroveče. Jedni nazivaju kraljica Bakšića, drugi bezobrazna i drska. Treći ne znaju šta da kažu za nju, dok četvrti hvale na sva usta. Večeras je pravo vreme da čujemo njenu priču, ali sa njene strane jastuka. Preko puta mene, Sara Reljić. Dobroveče. Dobroveče, Saro. Dobrodošla. Hvala, bolje te našla i hvala vam puno na pozivu. Kako si? Super. Se lepo osjećaš? Predivno. Je li imaš tremu? Da. Zašto? Zbog tebe. Ma što zbog mene? Šalim se. Pa ne, znaš kako gledam tvoje emisije i onda stvarno radiš dobar pretres. I tako da vidjet ćemo šta će raditi. Pretres je stvarno pretres. Stvarno uradiš ozbiljan pretres, da, razumeš? Da. Tako da vidjet ćemo. Zato imam malo tremu jer ne znam šta me očekuje. Sve i svašta, veruj mi. Hvala ti što si me pustio. Kao, hoćeš pauzu? Saro, da li ćeš biti iskreno večeras u mojoj emisiji? Da li ćemo moći malo da zavirimo u dubinu tvoje duše i, boga mi, tvoje karijere i privatan život tvoj? Da, naravno. Da li se plašiš nečega da večeras ne ispliva u javnost? Ne. Moj život je totalno normalan, tako da baš nema šta da ispliva što čega bih se stidala. A i da ispliva, to je sve život. Mhm. Dobro, vidjet ćemo. A reci mi, Saro, znači nešto postoji u najavi. Reci mi, Saro, da li kriješ nešto od očiju javnosti? Pa ne. Baš ne. Apsolutno ništa. Eto. Zašto mi ne gledaš u oči da pričaš sa mnom? Ne krijem ništa od očiju javnosti. Dobro, okej. Okay. Jedni te nazivaju kraljica Bakšića. Meni kad neko kaže kraljica Bakšića, meni je to jako teška reč. Meni je to nešto jako ozbiljno. I kad mi neko kaže kraljica Bakšića ili kralj Bakšića, to mi je stvarno neka velika pevačka veličina. Jel ti to deliš negdje mišljenje sa mnom? Ili možeš da kažeš za sebe da si ti kraljica Bakšića? Ja mislim da je meni dodeljen taj naziv zato što ima mnogo snimaka mene kako uzimam bakšiš, ali ima mnogo mojih kolega koji uzimaju puno bakšiša. Tako da nekako, eto, samo se zadesilo da ima puno snimaka kako ja uzimam te bakšiša i generalno, verovatno, znam da pogodim čoveka pesmom i svojom, da kažem, pojavom i svojom prisutnošću dok pevam pesmu, tako da eto, zato sam, ja mislim, kraljica Bakšića, zato što prosto ja kada pevam, ja zaista pevam tu pesmu, nije mi glava tamo negde šta sam jela, šta sam radila, šta ću raditi, kao mnogim pevačima, nego sam stvarno zaista prisutna sa tim ljudima tu i oni to valjda osete i onda prosto, eto, imaju potrebu da mi daju. Ako pogodiš svoju publiku i ljude pesmom, umeš da pogodiš i rečima. Imaš britak jezik i umeš da odgovoriš. Pa umem, da, kada želim. Nekada prećutim, kada smatram da je možda malo pametnije da prećutim. Ne pametnije, nego da nema poente svađati se sa ljudima. Prosto nekad nema. Ali mislim, iznosiš svoje mišljenje. A svoje mišljenje uvek iznosim. Hoćeš i večeras o svim ljudima o kojima te budem pitao da izneseš svoje mišljenje? Naravno. Mhm. Jesi spremna za pretres? Da. Poštovani gledalci, počinje pretres sa Sarom Reljić. Saro, rođena si 5. marta 1996. godine u Kotoru u Crnoj Gori. Da. Detinjstvo kao bajka ili detinjstvo kao... Pa mešovito, zato što, eto, rođena sam u Crnoj Gori, odrasla sam u Herceg Novom, jer mama i tata su mi bili vojna lica, tako da su imali tamo prekomandu i posle toga je tata otišao na brod, a mislim, naravno, vraćao se sa broda. Ali, eto, detinjstvo u suštini, tata je malo nedostajao, ali mama je uvek to nadomešćivala, se tako kaže. I da, imala sam najboljeg prijatelja Nikolu, s kojim je bio kao brat blizanac. Bliža sam bila sa njim nego sa Filipom. I eto, to ti je to. Onda dalje je detinjstvo bilo teško zato što smo se preselili u Beograd i sve prijatelje koje sam imala tamo u Herceg Novom sam morala da ostavim iza sebe, a zaista sam imala baš
baš prave prijatelje. Onako. Šta pamtiš iz svog detinjstva dok nisi došla u Beograd? Pamtim predivan razred u osnovnoj školi. Najbolju učiteljicu na svetu koja nas nije samo učila o školskom programu, već i životu. I pamtim kad sam došla u Beograd, čitav razred mi je napravio spomenar. I svi su napravili po dve stranice šta sve pamte u vezi mene i koliko im nedostaje. I poslali su mi to za Beograd i ja sam se, mislim, naravno rasplakala i raspekmezila kako je to bilo. I pamtim eto kad sam im saopštila da neću više dolaziti. Mislim da neću više ići sa njima u razred. Svi smo stali u krug i zagrlili me i plakali, tako da... Eto. Da li imate sada nešto u Kotoru? Da li je ostalo nešto tamo vaše? U Herceg Novom. U Herceg Novom mi živi tata sa svojom ženom i sa mojim bratom. Tako da, da, imamo tamo, imamo stan, imamo kuću. Odlaziš? Odlazim kad stignem. Uglavnom van sezone. Van sezone? Da, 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 da. Majka Indira, otac Dejan. Da. Tvoji roditelji su se razveli. Jesu, da. Koje kad... godine? Koje godine? 97. Mhm. 97. Da, ja sam. Sad, ti si imala koliko? Pa šta sam imala, možda godinu dana, da, tako. Da, da, da. Mm-hmm. Tako da ne pamtim ih u braku i bolje tako. Mm. Šta to znači bolje je tako? Pa bolje je tako, znaš ono kad kažu bolje miran razvod nego loš brak. To zaista jeste istina. Moji su u dobrim odnosima uvek bili. Koliko god je bilo neke bezveze ili zle među njima, to mi nikad nismo videli kao deca, tako da i osjetili. Tako da, eto, to je nešto za što ih... Dobro, mislim, ti to nisi mogla ni da osjetiš. Ma kako ne? Osjete to deca. Osjete to deca i znam ja po mojim drugarima, drugaricama koji su u lošim brakovima. Jedna drugarica je bukvalno rekla, jo Bože, samo da se razvedu, da ih više ne slušam. Tako da, što se toga tiče, ja sam jako zahvalna mojim roditeljima što mi uopšte nismo osetili taj razvod i sve to jednostavno... Kako je tvoja majka podnela razvod? Pa, sada kada pričamo, naravno da ga je ponela teško, pogotovo u tom nekom periodu kada je to bila strašna tema, razvedena žena. Razvela se. Raspuštenica. Raspuštenica, da. A sada joj je super. A zašto ljudi kažu kada je neko razveden, zašto kažu raspuštenica? Ti nisi prva koja je to rekla, to je većina ljudi tako govori. Pa ne znam da li ljudi dalje krive žene za te razvode brakova. Ne znam zašto je to tako. Ja, po meni je to, eto, danas sam gledala neke statistike, više od 50% brakova bude razvedenih, tako da... mislim da zaista žene nisu krive što se toga tiče, nego generalno eto, ti odnosi i mogućnost da se razvedeš. Jer pre neko da je hteo da se razvede, joj, pa šta će narod da kaže, pa šta će rodbina da kaže. Bilo je glupo, bilo je ružno. Glupo, bilo je ružno, nije to dolazilo u obzir. A danas ima mnogo sposobnih žena, ljudi jednostavno više toliko ni ne obraćaju pažnju na to. Saro, ti kao dete nisi imala lepu sliku porodice ispred tvojih očiju. I to je neminovno. Tebi je porodica se malo, kako da kažem, prosto i pocepala, je li tako? Ostali ste ti, Filip i majka. Tata je otišao od vas. Da, pa ne mogu da kažem da nisam imala lepu sliku porodice. Ali više dobro, nisam imala standardnu sliku porodice. Znači, lepo dobro. Jeste bilo, jako je lepo bilo moje detinjstvo. Ali nije bilo standardno. Čekaj, nisi imala oba roditelja u svom odrastanju? Da kažeš kao roditelje, porodica, ono, znaš, porodica u kući zajedno, da. Nismo imali, ali tu su bili i mama i tata prisutni koliko su mogli. Tata malo manje, ali mama je zato radila na tome da to mi što manje osetimo. Kada si bila svesna da su tvoji roditelji razvedeni? Koji je to trenutak? Pa od uvek, ali mislim da je od kako je došla nova žena u naš život, u tatin život, onda nekako tu se baš napravila ozbiljna granica. Nekako do tad je bilo onako nonšalantno, a onda od tad sam kao dete morala da pazim šta pričam. Što je za mene bio malo šok.
Jer ti kao dete, normalno deca ne razmišljaju o tome što pričaju, lupe postanu živa. Mislim, i onda odjednom moram da pazim šta pričam pred novom ženom, da ovo, da ono. E, onda je u meni proradio inat. Pa ja odem, ponesem volku sliku moje mame i stavim u tatin stan. Sjaj, inadžija. To naravno nije bilo lepo ni za moje strane. I onda je prosto tu rasla ta tenzija. Eto. I od tad smo nekako imali malo zategnute odnose sa tatom, sa njegovom sadašnjom ženom. Sada smo naravno svi super. Ali... Koliko je istina da, niste govorili sa tvojim tatom, sa Dejanom? U jednom vremenskom periodu. U jednom periodu, da. Bilo je toga zato što smo, kad su se odvojile Srbija i Crna Gora, samo otišli za Beograd. I pošto u tom periodu nekako me povredio se nekim rečima tada, pošto je tad u tom periodu ušla ta nova žena u život, tako da je on mene povredio sa tim nekim rečima i ja jednostavno sam povukla crtu. Mama je uvijek bila ta koja je htjela da prosto održavamo kontakt sa njim, ali ja sam... Da balansira, da smiruje, da. Ali ja sam tvrdoglava kao mazga, tako da ovaj... Filip je malo lakše po tom pitanju, ali eto, to se sve izregulisalo, rešilo i sad smo svi dobro. A šta je konkretan razlog zašto su se Indira i Dejan razveli? O, kad bi ja to znala. Pa, ajde recimo iz neke moje perspektive, njih dvoje su... Nema što iz tvoje. A iz čije druge perspektive? Pa voleo bih da... Mi kažeš razlog, ali uvijek postoje dve strane novčića i ispašće kao da osuđujem jednu stranu, a drugu favorizujem. Stvarno ne želim to da radim između mojih roditelja. Dobro, javno znam da si više privržena mami, to je definitivno. Dobro, to i tata zna. To i tata zna, to i svi znaju, da. Ali, znaš šta, bili su jako mladi kad su se uzeli i uzeli su se posle samo 5 mjeseci veze. Mislim, i onda su se kasnije malo bolje upoznali i iskreno ja ne mogu da ih zamislim. I da su, oni su 5 godina bili u braku. Ja ne mogu da zamislim te dve osobe 5 godina u braku. Ljudi, to su totalno dve različite osobe koliko god možete da zamislite. Znači, jedino što imaju zajedničko je taj vojnički, kako da kažem, disciplina. To je jedino što imaju zajednički. Različit misao za humor, različita vrsta muzike slušaju, različit pogled na svet, različite energije, to su sve različite. Uvijek postoje dve strane i ne samo kada je u pitanju brak, kada je u pitanju sve u životu, postoje dve strane. Da. Mislim, kao i ono dobra i loša strana, to u stvari pripisujemo tome. A ajde onda iz tvoje perspektive, šta je razlog razvoda tvojih roditelja? Iz moje perspektive lične, tata izvini, ali već i sam znaš kako mišljenje o tom imam, da je moja mama jednostavno previše jaka osoba da bi bila sa mojim tatom. Previše ona, Englezi imaju reč za to, opinionated. Znači, ona je previše iznosi svoje mišljenje, svoj stav, svoju ličnost za jednog muškarca kome jednostavno samo treba žena koja će da ga, kako da kažem, da mu bude u kući, da mu bude, eto, podrška i potpora. Moja mama jeste naravno podrška i potpora, to se vidi po meni koliko ona mene podržava i sve, ali prosto ona je žena koja ne ćuti. Ona... Mama je imala previše, tata je imao malo manje. Kako misliš? Svega. Premalo. Pričamo o tome. Oboje su jako jake ličnosti. Ne pričam sada o ličnosti, pričam o svemu jer prosto negdje iz tvojih reči mogu da zaključim da je mama mnogo jača u svakom smislu od tate. U smislu da iznosi svoje mišljenje i tekako, da. Da. A to opet pripisujem i tim mladim godinama. Oboje su bili mladi, on je bio malo možda neiživljen, malo možda rastrzan, jer je u tom periodu on prelazio iz vojske na brod. Prosto iz Vojne akademije je polagao neke druge predmete, mama mu je naravno pomagala u svemu tome, ali ne može se sve odjednom. Ne možeš i da budeš prvak, državni prvak u plesu i da polažeš za brod i da budeš i da radiš i da odgajaš dvoje dece. Znači, nešto mora da ispašta tu.
i da živiš u zajednici. Znači, nešto mora da ispašta tu. I, nažalost, ispašta je brak. Ja sad tebe kada pitam, Saro, ko je tebe izveo na pravi put, ti meni šta kažeš? Mama. Mama, da se tata pitao, to se nikad ne zna šta je pravi put, ali da se tata pitao, on je meni rekao, ja kad bi se pitao, ti bi bila mirna profesorka klavira u mirnom gradu. A ti njemu na to kažeš? Pa meni to nije dovoljno para za život. A on meni na to kaže, pa udaj se dobro. Ja njemu kažem, ja ne želim da zavisim ni od čijih para, samo od svojih ličnih. A ako se udam dobro, hvala Bogu, imat ćemo oboje. Onda još bolje. Onda još bolje, pa hvala Bogu. Ćemo negdje završiti ovu temu vezano za roditelje. Tu imam još dva pitanja. Može. Da li iz tvoje perspektive, ajde sada opet, da li ti imaš, pa ajde da kažemo, i hendikep što se tiče toga zato što tata nije bio dovoljno prisutan u tvom životu? Da, imam hendikep zato što se jako plašim da uđem sa nekim u zajednički život i da moj, kako da kažem, i da moje lične, da moje lične financije ne ispaštaju zbog toga. Zato što, na primjer, evo dajem ti primjer. Zato što dok nisi je mama, imala sliku koju si možda trebala da imaš. Vraćamo znači, se na ovu sliku. Imamo savršen primjer toga. Moj tata je sada kapetan brodova na naftnim platformama. Dobro. On je bio u mogućnosti da to radi zato što je imao moju mamu koja je apsolutno 300% bila posvećena nama. Da je on morao da ostaje kući sa nama, on ne bi mogao da bude to što je sada. On bi morao da vodi računa o deci i da čuva decu. Isto tako, sada ima ženu koja je prosto ostala kući i čuvala mog mlađeg brata. Znači, jednostavno, za takvog čoveka je potrebna žena koja ostaje kući, čuva kuću, čuva dete i tako dalje. I to je sasvim okej. Okay. To je sasvim okej, okay, ali za mene lično ja nemam te afinitete. Ja sam žena koja jednostavno voli da privređuje, voli da zarađuje. Da li je taj tvoj strah slika iz tvoje prošlosti koju si imala? Da, definitivno. I sljedeće pitanje. Da li kriviš svog oca za neke stvari? Joj, tata, izvini. Pa, krivila sam, ali krivila sam ga, ali sve to život, ne znam kako ti objasnim. Dobro, u isto jako vrijeme ga krivim, a u isto vrijeme mi je jako drago što se sve tako izdešavalo, jer pitanje je da li bi ja bila toliko ambiciozna da je on bio tu toliko uz nas i da je on meni zaista davao sve što sam ja želela. Na primjer, ja znam da on ima financijska sredstva da mi kupi klavir i neće da mi kupi klavir. I ja onda se zainatim da ću ja da zaradim za taj klavir ili za kompjuter ili za mikrofon. Nije bitno. I da kupiš sama. I da kupim sama. Neću mamu da opterećujem, mada mama je dala posljednje pare koje je imala na taj klavir, koji je sad moje blago. Ja gledam mamu kako daje posljednje pare koje ima na taj klavir. I odvaja od svojih usta, a znam da on ima. Koliko to boli? Koliko je teško tebi kad ti to vidiš, kad ti to gledaš? Pa bilo mi je teško, bilo mi je teško, ali on više nije takav čovjek. Dobro, dobro, pričamo sada o nekom prošlom vremenu, pričamo o životu. Mislim, razumim šta hoćeš teško, da kažeš, ali meni, to su meni kao devojčici je to bilo mnogo teško zato što gledam moju mamu kako se suši i kako se raspada i ne može da postigne mene i Filipa da kako da kažem, mislim, može da postigne, ali iscrpljujuće je i da ide na posao i da vodi račun o nama i da skuva ručak i da gleda da se zdravo hranimo i da gleda kako ću da postignem da idem i u muzičku i na balet i na disco dance i na ovo i na ono i da odvaja bukvalno od svojih usta, znači vidim je, ali to nisam tad kad sam bila mala. Dobro, skontala. To kasnije kad ti se vrate slike. To sad kad mi se vrati film. I onda nekako vidim njega, kupio novo ovo za stan, kupio novo ono za stan, kupio novi auto, kupio... Koji su razlozi što nije pomagao deci? Konkretno tebi i Filipu. Pa
Pa iz njegove perspektive on nama pomagao. A iz tvoje perspektive nije? Iz moje perspektive nije dovoljno. Ćemo da završimo ovu temu? Da, samo što stvarno moram da kažem da to više nije tako. Da, da, svakako, da. Idemo kroz život, idemo kroz razne teme. Dobro. Imaćemo još sličnih tema. Rekla si mi da si spremna za pretres. Da. Znate, baba Marija me zove. Znači, mene moja baba zove 20 puta na dan. Babi se javi i reci da moramo da radimo. Da se javim. Pozdravi babu. Čekaj. Alo, baba. Baba. E, u emisiji sam sad. Aha, gdje ti je mama? Kod kuće. Ajde, zovem te kasnije, ali mogu? Može, nego ne javljate se, ajde. Ajde, ćemo. Babi, moraju svi da se jave sad i ovdje. Svi moraju da se jave, babi. Završavamo temu sa ovim i tu još jedno pitanje. Da. Da li istina da je tvoj otac prevario tvoju majku? Koje to pitanje? A kako ja to mogu da znam? Ja ne mogu da odgovorim na to pitanje, izvini. Obećala sam ti da ću biti iskrena, ali ne mogu da odgovorim na to pitanje. Mislim, razumem do nekle. Što mi kažeš, što ne možeš da odgovoriš? Pa, znaš zašto? Zato što ja verujem u neke stvari samo ako ih vidim svojim očima. Meni mama to nikad nije rekla. Znači, majka moja lično meni to nikad nije rekla, ali kada vratim neke... Opet, neke neka filmove... sećanja iz detinjstva, neke stvari su mi tu samo čudne. Čudne. A šta ti misliš? Ljudi misle da deca ne primećuju neke stvari. Deca sve vide, sve čuju, sve znaju. Ali kada... Osjećaju. Da, ali kada kreneš na neke psihoterapije koje mi je lično otac predložio da krenem na njih, onda se vrate svakakva neka sećanja za koje smo i znali i za koje nismo znali. I onda kažem... A što ti misliš sa ove tačke sada, iz tvoje perspektive, ponovo? Iz moje perspektive mislim da jedna osoba nije trebala da bude u tom vremenskom periodu u našem životu. Nisam ih vidjela naravno predanom da se ljube i to, ali ta osoba jednostavno u tom periodu je jako čudno što je bilo u našem životu. A to je koja osoba? Vesnica. Pozdrav za Vesnicu. Ko je Vesna? Jedna crna, nije bitno. Jedna crna? Da. Sara. Vesnica je šta? Komšinica? Nije bilo komšinice. Ne znam šta je ona bila, samo znam da je ona bila u našem životu. A šta je ona bila u vašem životu? Ne znam. Ne znaš? Drugarica. Drugarica. Mhm. Dobro. Pozdravila si Vesnu, ispričali smo dosta, hoćemo ići dalje. Hoćemo. Desilo se u drugoj godini tvog života da si jedva preživjela. To ti je Filip ispričao ili? Molim? To ti je Filip ispričao ili? Ne sećam se. Dobro. Meni ovdje u zagradi piše sa dve godine imala je ozbiljno jako gušenje, jedva preživjela i u zagradi kolač. Da. Ništa, jela sam kolač. Filip me zasmejavao za... Da, i ja... Progutam onaj, kako se zove, orah. I tu mi je stao dušnik i eto, vidi me sad glas kao Slavoj. Ko zna da li bi ja pevala ovako? Da nije bilo toga. Da nije bilo oraha. Da, da. Eto. Da, šalna strana, to je bila ozbiljna stvar, jel da? Jest. Koliko istina su ti klještima vadili taj orah? Joj, ne znam. Ne znaš? Ne znam. Mislim da je to tvoja mama dala izjavu takvu. Pa moguće ako je ona je bila tu. Dobro. Ona je bila. U Herceg Novom si provela detinjstvo, završila osnovnu školu, srednju muzičku upisuješ u Beogradu. One godine 2006. 2007. smo se preselili iz Herceg Novog u Beograd. Tako da nisam, završila sam osnovnu u Beogradu zapravo i muzičku takođe. I hvala dragom Bogu na tome, zato što u Herceg Novom uopšte nisam volala toliko muzičku. Imala sam užasnu profesorku, ali u Beogradu sam imala divne profesore i muzička mi je bila nešto što
je bilo blagoslov od Boga, majke mi. Muzička škola Kosta Manojlović u Zemunu je nešto što je jedno od najposebnijih mesta na svetu. Eto, to jednostavno mogu da vam kažem. Jesi ti ponosna na sebe? Jesam, ali kod mene uvek može bolje. Jesam, ponosna sam na sebe, eto, prosto kad uzmem neke okolnosti u obzir, ali da, jesam. Mm-hmm. Dobro, ajmo, idemo sad malo ovako nešto na malo drugačije. Ljudi, kada je u pitanju tvoj ljubavni život, ljudi dosta spekulišu. I ljudi dosta nagađaju sa kim Sara deli postelju, koga grli Sara, ko grli Saru. I to se nekada znalo i videlo, danas, Boga mi, malo teže. Jel? Ako pitate moje mačke i pse, onda se to i tekako vidi. Znači, mačke i psi prisustvuju zagrljajima. Da, da, prema njima. Šalim se. Imala sam... Znači, da te ja pitam, je li ti možda lakše? Od Vojketa sam imala dva momka. Dobro. Koji nisu bili pred kamerama. Koji nisu bili momci. Ajmo kod Vojketa, to mi je zanimljivo. Dobro. Ljubavna veza, afera, seansa kada je u pitanju Vojke. O tome se dosta pisalo, o tome se dosta pričalo. Yes. Mediji su dosta spekulisali. Ti i on zajedno nešto demantovali, nešto potvrdili. I hajde, tu ću kratko par pitanja. Da li si volela Vojketa? Kako ne? Da li ti je... Ne, volela sam osobu za koju sam mislila da je Vojke. Mhm. Nisam volala Vojketa kad sam shvatila ko je Vojke. Da li znači, se je... tebi Vojke predstavio onako kako jeste? Ne. Kada si to shvatila? Kad smo izašli iz... Kako? Na koji način? Pa evo sad, posle toliko godina da pričam o tome, ali što da ne iskreno da ti kažem... Ovo je pretres, sve je to život. Pretres je život, pravo da ti kažem, da, da. Nisam, znaš šta, tada nisam želala, ja sam bila u fazonu više... Neki živi zdrav, nek mu je široko polje, ali sad već kad me pitaš, pravo da ti kažem, tad uzmanje, svi mi pitaju pa kako je mogao toliko da ćuti. Ja kažem pa kad čovjek ćuti, onda nema tu puno prostora da se nešto izvuče ovako ili onako iz toga. Ali kad bi propričao, onda bi ljudi vidjeli kakav je. Tako da on je sa mnom pričao, sve to bilo sjajno i divno i bajno i to i nemate puno prostora za nekim... drugim stvarima, to što je snimljeno, toliko je toga je bilo. Imali ste ljudi pred kamerama? Da, na to sam upravo mislila. Ali kad izađeš napolje, onda vidiš zapravo koliko te neko ljubi, grli, ljubi u čelo, misli na tebe, pita kako si i ostalo. Toga uopšte nije bilo, osim pred kamerama. Da li je istina? I onda zapravo su fanovi mislili, i onda se ja zbunim, ja sam bila u šoku, mi dođemo u emisiju, on mene poljubi. Mi upalimo live na Instagramu, on mene ljubi. Ja se onda izmaknem jer mi nije jasno zašto to radi kada smo 15 minuta pre toga pričali o tome zašto smo distancirani toliko. A ono što ljudi napolju vide, to jest ljudi iza ekrana, ono što ljudi iza ekrana vide je da on mene hoće da poljubi, a ja se izmaknem. I onda ja ispadnem negativaca. U stvari, ja samo reagujem na ono što je bilo pre live-a na Instagramu, ono što je bilo pre uživo emisije itd. Da li je istina, u medijima je izašla informacija, ne znam tačno koje godine, da te Vojke maltretirao? Jel možeš da zamisliš Vojke to da maltretirao? Ja ništa ne zamišljam, ja samo pitam. Nije me Vojke maltretirao. Ne. Zašto si spekulisala to? Kao sreće da smo fizički provodili toliko vremena da me je maltretirao. Zašto se to spekulisalo? Jo, nemam pojma, veruj mi. Možda... Ne znam. Ne znam. Ne, nije me maltretirao. Da li te je nekada, da li te je ikada neki partner maltretirao? Da li je neko psihički, fizički, kako god? Ne, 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 to on zna da kad bi uzeo nešto, kad bi samo povisio ton na mene da smo mi završili. Tako da to se nikad nije sa mnom desilo, niti će. Znači, upoznala si neku osobu koja ti se pogrešno predstavila, je li tako? I to ti je negde bila lekcija. Ozbiljna lekcija.
I zato sam ja rekla, oni mene mnogo toga nauče. A, dobro. A sad iz ove perspektive, da li je tu postoje neki interes? Šta je to bilo tako? Zašto je to bilo tako u stvari? Zašto je neko predstavljao tako, a nije? Pa ne znam, znaš šta, ja uvek otvoreno i iskreno pitam ljude i... A jesi ga pitala? Naravno da jesam. I šta ti kaže? Sad ne mogu tačno da se setim, ali otprilike mi je rekao da sam istripovala. Ja kažem, kako istripovala? Evo, i otvorim kalendar. Prošla jedna nedelja, druga nedelja, treća nedelja, peta nedelja, sedma nedelja. Mi nismo imali odnose. Mislim, to je stvarno malo previše za kamere, ali pretres je. Nismo imali odnose, prvo. Drugo, nismo se viđali osim po emisijama. Zašto? Mi smo u vezi. Kao. Dobro, i ti dobiješ odgovor koji? Zašto me nikad nisi pitao kako sam, na primjer. Nego uvek je poruka ide ta emisija, ta emisija, ta emisija, a on baš nije bio ta osoba koja je od toga, ako me razumeš. Se tako predstavio. Se predstavio kao da ga ne zanima ništa što se dešava i tako dalje. I onda kad smo ostali nasamo, on čovek upali. Gleda ja u fazonu. Ko si ti? Molim te, reko, ugasi to. Boli me glava, ne mogu, hvata me anksioznost. Nemoj. I da li ti je on malo poljuljao samopouzdanje? Naravno da jeste. Joj, a muški kod je mnogo veći nego ženski. Tada kada su ljudi mislili, tad smo već mi i uveliko i raskinuli, ali su ljudi i dalje povezivali Sara Vojke, Sara Vojke. Mene niko živ muvao nije tad. A danas? Danas me muvaju. Hvala Bogu. Ali tada, em što nisam dobijala ljubav od njega, em što nisam dobijala nikakve ponude, ni pristojne, ni nepristojne, što bi se reklo, ništa, muški kod je, slušaj, mnogo jak. I mnogo su ga ljudi gotivili. I onda mene niko nije tu muvao. I ja sam ti tu bila sama kao list na vetru. Znači, ja kažem, Bože, osjećam se kao neka, ono, baba udovica. Jesi se osjećala neprivlačno u tom trenutku? Da. Kao ja tu nekako bomba, ovo ono, a u stvari, ono, dlakave noge, fazam. A sa druge strane, izjavila si da si bila u crnini kada ste raskinuli. U crnini? Jo, Bože, šta ja sve izjavila? Rekla si, ništa me ne pitajte, ovih dana sam u crnini. Zato što ja za bivše momke kažem da su, Bože mi oprosti, pokojni. Ja njih zakopam i idem dalje. I koliko si bila u žalosti? Bila sam u žalosti mislim, relativno nije bilo dugo, do februara, marta sljedeće godine. Sukob sa jednom koleginicom za koju si rekla daleko je lepa kuća koju uopšte ima. Da. Hoćeš sama da kažeš na koga si mislila? Neću, što bi joj davala na značaju. Dobro, zašto ti nećeš da kažeš ko je ta kolegin? Pa eto, iz prostog razloga što neću da joj dajem na značaju, dovoljno je dobila. I zato što je počela da priča sad već sve najbolje o meni. Ne znam zašto, ali eto, nek je živa i zdrava. Tu se desilo nešto u vezi neke pesme. Želim da ti mene da podsjetiš malo. Ne, desilo se u vezi... Totalno neka glupost. Pa nije glupost, to je bila neka ozbiljna tema koju su mediji preneli što se konkretno tebe tiče. To je ovo što je bilo letos, jel' tako? Pa ništa, to je bio neki sukob koji, nesporazum, koji se eto desio sa tom osobom po 770. put neki nesporazum. A zašto ti nećeš da kažeš ko je? Zašto ti, to me konkretno sa mene... To me konkretno zanima, zato što su mediji dosta pisali o tome. A ti sve vrijeme čutiš i ne čuje se to. Pa neću da kažem ko je, zato što ljudi ne znaju ko je žena. Ne znaju ko je žena, zna... Nepoznata je. Da, zna mali krug ljudi. Ona jeste veoma uspešna. Ona je uspešna u muzičkom tom krugu koji smo mi radili na tom veselju. Aha, dobro.
Dobro. Znači, žena ozbiljno košta. Ona košta tipa 4-5 hiljada evra. Dobro. I ona ima svoj izgrađen status i renome. I zato sam ja mislila da ona nikad tako nešto ne bi uradila. Baš zato što ja lično, kada budem imala takav, mada sad već sam skoro došla do toga, ali kada budem imala takav status i renome izgrađen, sigurno da neću mlađu koleginicu tako napadati i podmetati joj noge. Ko je to, Sara? Ma nije bitno. Pa što nije? Kako nije bitno? Pa nije bitno. Neko ko je to ti udario možda na tebe ili ko apsolutno... Udarila me. Pa zato te i pitam konkretno. Zašto udarila nećeš me, da kažeš? Ali poenta u tome što, eto, baš zato što ima izgrađen taj neki status i to, svi su jako okej prema njoj. I za leđa joj pričaju svašta, naravno. I ja sam ju uvek branila jer smo bila okej. I uvek sam govorila, nemojte samo predavnom to da pričate jer sam ja sa njom super. To je koleginica koja... je dosta starija od tebe. Da. Dosta. Jedno 25 godina ili 20 godina. Mm-hmm, dobro. Znači, mnogo starija od I mene. I nije skroz anonimna? Znači, nije skroz anonimna. Nije da. Skroz anonimna. Ne, pa naravno da nije. Da. Bože, nekad je bila veoma velika zvezda. Mm-hmm. Nekada. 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 Da li danas se srećeš sa njom na veseljima? Ne radim veselja na kojima je ona. To je moj uslov. To je tvoj uslov. To je moj uslov. Ovako, mi smo prvo imala jedan nesporazum. Posle tog nesporazuma ja, pošto držim svoj stav i svoju ličnost, nisam beskičmenjak kao mnoge moje kolege. Ja nisam htjela da sedim za istim stolom kao ona i nisam htjela da se pozdravim sa njom. I onda ona mene izvela, rekla mi je moramo da porazgovaramo, izvela me ispred sale da porazgovaramo. I ona se meni tu opravdavala, nisam ja. Ja sam njoj rekla, slušaj, meni je mnogo čudno da ti i ja imamo 778. put nesporazum, izvini, ali ja tebi ništa ne verujem. I možeš da mi pretiš kakvom hoćeš mafijom, mene to ne zanima, ja tebi ništa ne verujem i ja sam sa tobom završila. I ona više nije znala šta da mi kaže i udarila me. Ja sam samo nju uzela ovako za dve ruke i rekla sam joj, sam se sad smiri i uđi nazad u salu. Nema smisla da ja udaram ženu koja je 20 godina starija od mene, a verujte mi, idem u teretanu, veoma sam fizički aktivna i izdržljiva, tako da je mogao kuršlus da nastane. Ali ja sam ipak dama i te stvari jednostavno ne rade dame. Kada kažeš udarila, na šta konkretno misliš? Fizički. Šta? Šamar udarila te u... Nemam pojma, nešto me ovako zveknula rukom. Mm-hmm. Ne znam. Nisi uzvratila? Ne. I ja te još jednom pitam večeras da li hoćeš da kažeš koja je to koleginica? Neću. Zna ona ko je to. Hoćeš da nam kažeš ime? Ne moraš prezime. Mnogo me zanima sa novinarske strane zašto ćutiš. Zato što ne želim da joj dajem na značaju više. Nisam ni pričala o toj temi, za mene je to bila sramota. Ne sramota što me je udarila, nego je sramota. Za mene je to bila sramota za nju, jer i pre toga su ljudi govorili ušla si na njenu teritoriju, ljubomorna je na tebe. Ja samo ljudima govorim, ta žena nema na šta da bude ljubomorna, jer ona ima svoj izgrađen status, renome, i ona to nikad ne bi uradila. Ja, budala, verovala i u stvari onda videla dokaze. I jednostavno to, eto, nije bilo lepo i za vreme korone je mnogo puta pokušala da me sabotira. Nije bitno, u svakom slučaju, mnogo sam je voljela, mnogo mi je bila draga i ona je meni mnogo značila tada, sada mi ne znači ništa i ne želim da joj dajem na značaju. Jednostavno ne želim i neka je živa i zdrava i bukvalno daleko je lepa kuća, upravo tako, ako je uopšte ima. Dosta se spekuliše kada su u pitanju plastične operacije, kada su u pitanju konkretno o tvojoj grudi. Mm-hmm. Jel' tako? Da, mnogo. O tvojim grudima se jako puno priča, govori. Miu! I negde kada kažemo Sara Reljić, muškarcima u prvom planu su bujno poprsje i tvoja zadnica. O, hvala Bogu. Mislim... Trenira se, brate, moji mili. Zastaje dah kada su u pitanju tvoje obline. Kažu da lažeš da nisi radila silikone. Ja te večeras konkretno pitam. Tada kad su me pitali. Dobro. Tada kad su me pitali, nisam. Uh-huh. A danas kad te ja pitam?
Danas kad me ti pitaš, jesam. Zašto si radila grudi? E, to je možda sad neka tema u koju ne želim da zalazim, ali... nažalost, eto, bukvalno. Šta znači nažalost? Pa nažalost, znači... Ti si se pokajala negde, koliko ja? Ne, bre, ne. Nisam se pokajala uopšte, nego imala sam predivne grudi pre toga, tako da... To da. Je u tome... Koliko je istina da si ti grudi uradila zbog jednog dečka? Ako pod dečko mislite rak dojke, onda da. Ne. Šalim se. Nema, kakav dečko? Ja zbog dečka ništa ne bi uradila. Mislim što se tiče korekcije na sebi. Mm-hmm. Takva sam, kakva sam, hoćeš me, hoćeš, nećeš, nećeš. Tako je. I to je tako, to je tvoj neki stav. Da. Ovo je sad tema koja je ozbiljna. Okej. Okay. I tema koja je, koju si ti, Bogu hvala, prebrodila. Da. Je li tako? Ovo što si sad upravo ti meni izgovorila. Da, ali to se jako brzo sve izdešavalo, hvala Bogu. I hvala kvantnoj medicini. Jel možeš nešto mi kažeš na tu temu? Nisam nikada pričala o tome. Ja ovu informaciju nisam imao. Evo, niko nije imao tu informaciju. Ja o tome ne pričam. Zato što ja ne izigravam nikad žrtvu. Nije to žrtva. A veoma sam mogla. Razumeš, neki ljudi izigravaju žrtve od ne znam kakvih stvari, a... Saro, ovo te sada pitan kao apel. Na sve znam, žene i, znam, i na to. Znam, znam. Ja sam mnoge žene podržavala u tome uvek i išla sam na te evente, ali to je jednostavno tako, to je sve život i to nema neke puno velike filozofije. Eto. Kako se to desilo? Ništa, ja otišla, iskreno ti kažem, ja videla neku akciju, mislim ne, akciju sam videla, ovaj, kvantna medicina, pregled. Ali je ozbiljna doktorka kvantne medicine. Dobro. I otišla ja kod nje na pregled generalnog zdravlja. I ona meni kaže, trebalo bi da odeš da pregledaš ciste na jajnicima i grudi. Okej. Okay. Ja odmah sutradan to. I po hitnom postupku se sve izdešavalo. Tako da kad god me neko pita kod kog si doktora radila grudi, to je doktor koji ne radi kao grudi, razumete, mm-hmm. nego je to čovjek koji radi bukvalno hirurgiju, odstranjivanje tumora i, kako da kažem, Bože, stao mi mozak. Uglavnom sklanja ljudima tumore i vraća sve na mjesto kako treba da bude. Eto. Tako da to sve jako brzo izdešavalo. Ti nisi ni znala. Nisam ništa. Nisi ni bila svesna u... Ma ja ništa nisam, ono kad ljudi kažu napipala nešto, ništa ja nisam ni napipala ni ništa, nego me sam Bog poslao na tu kvantnu dijagnostiku i, i zato se kunem u kvantnu medicinu, zato što se tamo sve vidi. I onda odeš kod stručnjaka i sve je išlo po hitnom postupku jer sam jako mlada. Saro, danas je sve u redu. Danas, Bogu hvala, nemaš nikakvih problema. Ništa za sada, stvarno, zaista. Ideš redovno na preglede? Redovno, ja mislim da sam ja kao neka hipohondar baba. I znači, molim te, to apel za sve žene koje upravo prate ovu emisiju. Jeste, to stvarno jeste apel i neko što mnogo znači mnogo. Eto. Da. Baš zato, iskreno, baš zato što se sve tako brzo izdešavalo, se sve tako brzo i lako rešilo. Eto. Zato što se saznalo... Jako brzo. Kažem ti, sam me Bog poslao na tu kvantnu dijagnostiku. Sam Bog. Si bila uplašena u tom trenutku? Pa nisam, zato što je to sve tako brzo sve se nekako izdešavalo da nisam imala vremena da budem uplašena. Mama? Verovatno da jesu mama i Filip bili uplašeni. Tad je Filip živeo sa nama i dalje i Filip je dosta toga poplaćao. Tako da hvala njemu na tome. On je moje srce, moja duša. Tako da, eto. Da, najbitnije je da je danas sve u redu i da je sve završeno. I da je ta operacija prošla kako treba i da je sve u redu. Da. Idemo dalje. Pevaljka zauvijek će pevati za 82 evra. Da li se sjećaš? 60 i nešto je rekla. Molim? Da, sećam se te izjave. Dobro. Reci mi, koliko je istina da si ti bila razlog raskida Darebova Mare i Tonija? Ni malo istina. Oni su raskinuli nešto davno. Sjećaš se tih naslova?
Sećam se tih naslova i ne znam ko je iznao tu priču u javnost. Jeste imala nešto sa Tonijem? Upoznali smo se u teretani, to je Toni mene video u teretani. Dobro. I samo se sećam da su mi upala u plan njegove plave, lepe oči. I toliko o tome čega se ja sećam. Kasnije on nabavio moj broj, ne znam kako. I onda mi je slao dosta poruka i tako dalje. I ja sam mu rekla možemo da se vidimo, ali pod nekom nemogućom misijom. Tipa, rekla sam mu imaš 45 minuta, se pojaviš tu i tu, da se vidimo na 15 minuta. Ali bukvalno sam mu tako i ja sam to iz zezanja rekla, bukvalno. I on je stvarno... Za 45 minuta bio. Stvarno se čovjek pojavio tu, vamo tamo. Međutim, nešto je bio na telefonu. Ja rekao, dobio čovjek priliku. On na telefonu, kao me glumi to nekog frajera, ja uzela taksi i otišla u čudo ovako, nisam mu se ni javila. I posle smo se, ja mislim, videli još dva puta ili jedan put, ne mogu da se setim, i to ti je bilo to. Znači, ništa specijalno. Ništa specijalno. Između vas ništa nije bilo? Ništa nije bilo između nas. Zašto onda rečenica Peveljka zauvijek će pevati za, koliko si rekla, za 60 evra? Ne znam. Šta ti kažeš na tu rečenicu? Pa ja kažem da ako ona želi da se bavi proricanjem, da možda bolje da se ipak ne bavi time. Jer odavno ne pevam za 62 evra. Nekad sam pevala, logično. Ali, eto, barem sam se nadala da ću na neku njenu pesmu da dobijem taj bakšiš od 62 evra, nisam ni to. Ili pevaš Darine pesme? Da. Da. Ili dobiješ bakšiš? Ne! Zašto? Znači, apel jedan veliki, da kad pevam Darinu pesmu, da mi neko da bakšiš. 62 evra, tačno! 62 evra. Tako je. Šta bi ovog trenutka poručila Dari? Da je živa i zdrava i uvek pozitivna kao što jeste. Je li istina si izjavila za Teodoru Džekverović da nikada ne bi gradila karijeru na način na koji ona gradi? E, to me pitao tvoj kolega pre neki dan i ja sam malo ostala u čudu, kasnije sam analizirala. Moguće da sam to rekla, ali u smislu da ne bi krenula tim muzičkim putem. Možda sam u tom smislu mislila, znači ne bi krenula tim muzičkim putem, znači takvu vrstu pesama ne bih u tim godinama. Ti si neko ko zaista važi za dobrog pevača romskih veselja. I negde, svi kad kažu Sara Reljić, pomisle prvo na ta velika, skupa, galantna veselja i ta romska veselja gde zaista se dobijaju ozbiljne svote i sume novca. I to je neminovno. Ako ne pevaš za 62 evra, ako ne pevaš za 82 evra, za koliko pevaš? Ovako. Iskreno. Iskreno. Pošto videli ste po snimcima koliko bakšiša ja zapravo uzmem u ruke. Probao sam da prebrojim, nisam mogao. Tako je. Mene nije mrzelo, ja sam brojala i došla sam do ozbiljne sume novca gde mi je pukao film i rekla sam aha, od sad ja uzimam svoj bakšiš. Zašto? Zato što sam radila za recimo 500, 600, 700 evra, a kroz moje ruke prođe 10.000 evra. A radimo, na primjer, od 10 ujutru do 5 ujutru. Pa sad vi meni recite, ako, mislim, ne želim se ja, hvala dragom Bogu, pa sam i toliko zaradila, razumeš? Ja volim, ja sam radnik, ja volim da zaradim koliko god, 20 evra, 20 evra, brate. Ali sad stavljam ozbiljnu cenu. Ako je uslov da ne uzimam svoj bakšiš, onda kažem ok, onda 5.500 evra. A ako mogu da uzmem svoj bakšiš, onda im stavim cenu kao za klub, koja je znatno manja, i kažem uzimam svoj bakšiš i onda oni uglavnom ne prihvate, nego prihvate onu cenu od 5.500 evra, ali zato radim mnogo manje veselja. Sad radim dosta klubove radim pretežno. Pretežno radim klubove, veselja naravno da radim.
Pričam ti konkretno o romskim veseljima, naravno da radim i ova druga veselja. Koliko si najviše bakšiša ti sama uzela? Sama kao sama? Gde je pa meni išao bakšiš ili? Pa ajde, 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 gde je tebi išao bakšiš? Ajde u oba slučaja, mnogo me zanima. Koliko si najviše kao sama dobila bakšiš za sebe? Sama za sebe ne mogu da izbrojim, u smislu na romskom veselju kad su krenuli po 500 da mi daju. Koliko je to, Sara? To je bilo za jednu pesmu oko 4-5 hiljada evra. Na koju pesmu? Moju romsku pesmu, Dik Dik. I čekaj, i to je tvoje? Ne. A to nije tvoje? Ne, da je moje. Ljudi, da je moje. Ljudi, da je moje. Ne bi ja sad došla u Toyoti, nego bi došla u Ferrariju. Ja, Bože. Dobro. Dobro. Okej, okay. Znači oko 4-5 hiljada evra. A koliko si uzela ovako sa druge strane bakšiša, kad nisi sama? Ne mogu procijenim, ja to delim uglavnom sa mojim muzičarom. Ko više uzima bakšiša, ti ili Zorica Brunclik? Ko je više uzao za života? Ili ko sad više uzima? Ne, ko sad, ko uzima više? Zorica uvek, jednostavno ne. Zorica, bre. Zorica. Nego ona, takođe kao i ja, malo radi ta veselja. Dobro. Da li si nekada, da li si imala nekada nepristojne ponude? Nisam imala direktno. Ali mi je jedan menadžer rekao da ga je mnogo ljudi pitalo koliko za noć sa njom. Koliko god, toliko. I taj menadžer je rekao, ona jednostavno to ne radi, to je to. Koliko god da joj daš, ne radi. I ja stvarno, znači, slobodno, nek mi neko ponudi 10 miliona, reći ću ne. Zašto on misle tako? Pa, brate, ko pita, ne skita. Dobar je odgovor. Ko pita, ne skita. Da ne bi ja skitao, ajde da pitam sljedeće. Da li imaš neke veze sa Ognjenom Vranjiš? Ne. Ne? Ne. I je li ta pauza, je li sam te zatekao pitanjem ili možeš setiš koje? A nemoj, brate, ispašće. Aj, setite ovo, setite, molim vas. Ovo ne sećam ništa, ovo sve ide u etar. Ne mogu se setiti. Nemoj, ispašće da sam pretenciozna. Futbaler Ognjen Vranjiš? Ne znam ko je. Ne znaš ko je? Ne znam ko je. Ima veze sa Karleušom, ili tako? Pa davno su nešto povezivali, da. Ali ima veze sa Natašom Begovalac? Mene pitaš? Da. U ovom slučaju ja pitam. Dobro, ne me. U ovom slučaju ja pitam. Ne mogu da se setim. Ti si rekla za Ognjena Vranjiša, futbalera, ja sam našao u medijima da si ti izjavila ako je to zaista uradio do kraja života, ne daj Bože da ima devojku. Aha, moguće. Viš da ne znam ni ko je čovjek. Dobro. Ne znaš ni ko je. Sara, priča, ne znam ni ko je, ni šta je. A ljudi, izvinite, molim vas, ali verujte mi, svako ko me poznaje zna da sam ja totalno isključena iz sveta. Evo, Saro, znači, evo, čekaj, mogu da vam pokažem čekaj. Aplikacije na mom telefonu. Znači, čekaj, jel znaš sam... ko je Ognjen Vranjiš ili ne znaš? Brate, znam da je fudbaler i da ima neke veze sa Krleužom, jel' tako? Zašto sam ja to izjavila i u kom momentu ja zaista ne mogu da se sjetim? Evo, ja tebe to pitan. To je bilo pitanje. Zašto si ti izjavila? Moguće da je on izjavio nešto. Znaš šta je moguće? Ako je to uradio do kraja života da nema devojku. Eto. Moguće je da je izjavio neki kompromitujući materijal za Krleušu, ako je bio sa Krleušom u vezi. I da sam ja zato rekla, ako je to uradio, onda sram ga bilo. Dobro. Da li je istina da... Izvinite, molim vas, znači ne lažem, majke mi, mogu da vam nabrojim fudbalere za koje znam. Dobro, nemoj da se kuneš. Idemo dalje. Je li istina da si imala ili imaš neku vrstu psihičkih problema i da te često hvatala panika kada si među ljudima? Anksioznost. Anksioznost. Da, imam anksiozne poremeće. Da li to i dan danas? Da, to... Ili se to malo iznivelisalo? Ma kakve, nije se iznivelisalo. Mene je to krenulo posle... To mi je krenulo posle da krenem da se gušim i da osjećam kao da ću da umrem. I to je to. I zato retko kad ćete me videti u klubovima
i ako sam u klubu, gledam da budem u nekom separeu, ne zato što sam neka nafurana mala, mene to ne interesuje, nego samo zato što me plaši previše kontakta sa ljudima. Da li je istina da si imala neku vrstu odnosa sa Tozlom? Da. Ste bili u emotivnoj vezi? Da. Koliko dugo? Par mjeseci. Nažalost, nije ovaj... Izvini Tozlo što javno govorim ovo. Nažalost, nije uspjelo, ali on je jedna predivna osoba i zato kažem nažalost nije uspjelo. Nažalost, zato što takvog čoveka kao što je on, sretneš jednom u milion godina. A zašto se nisi potrudila da to opstane? Ne mogu ti objasniti to. To jednostavno kad ne ide, ne ide, a toliko smo se lepo slagali. I, pa ne. Čekaj, toliko se lepo slažeš, toliko je sve divno, lepo, sve super i onda ne dodaš gas, mislim, ne spaseš to što znam, želiš. Znam, ja to jednostavno sebe zbog toga... Ja sam, znači, na primjer, ljudi plaču jer im je nedostaje neko ili tako nešto, neko ih je povredio. Ja sam plakala jer ja ne mogu da nateram sebe da ostanem u emotivnom odnosu sa njim. I verujem da je on to isto osjetio, ali mi smo ostali u jako dobrim odnosima jer je on jedan od rijetkih ljudi koji najiskrenije kaže šta misli. I ja to mnogo poštujem kod čovjeka. Da li bi to moglo da se izniveliše danas i da li bi to moglo da se, ne znam, osveži? Ne znam, nikad ne reci nikad. Ali meni tvoj osmih sve govori, ali ja hoću tebe da čujem. Ne, mislim da on... Da. Šta? On je zaslužio nekog koga voli kao Boga. A jesi ga ti voljela kao Boga? Ja sam njega voljela kao osobu i kao prijatelja i kao muzičkog saradnika i kao znači, nekoga. Znači, je li tu problem? Razumeš, ali problem što ja njega nisam voljela onako kako on zaista zaslužuje. A on zaslužuje, veruj mi, najbolje na svijetu. Da li si voljela nekad nekog muškarca koji zaslužuje baš tako da ga voliš kao Boga? Da, dva muškarca sam voljela. Dobro, da li je jedan muškarac od tih dečko koji je iz Australije? Htjela si da pređeš, da živiš u Australiju. Htjela si da praviš možda čak i porodicu. Da. Htjela si da osnuješ svoje potomstvo i mislila si da je to to. I onda pročitamo... I onda se desio život. I onda se onda pročitamo. I onda stvari sad razmišljamo da li Sara Reljić, da li se neko Sari Reljić opet predstavio pogrešno ili je nešto drugo. Ovako, ja nisam razmišljala o zajedničkom životu ni sa kim, nikad. I to je čak i jedan od razloga što smo raskinuli Tozla i ja, jer prosto on želi porodicu, ja nisam tad želala. Međutim, eto, desio se taj dečko iz Australije sa kojim se desila neka magija. I ne znam, bilo je bajkovito i magično do eto jednog momenta. Saro, ovdje ću te prekinuti da te samo postavim još jedno pitanje. Kad god te pitam neko pitanje na koje mislim da ti je teško da odgovoriš, nikad me ne gledaš u oči. Izvini. Ajde, gledat ću te u oči sad. Jel ti teško da pričaš o tom dečku? Pa nije mi teško iz prostog razloga što sam ubila svoje drugarice i bližnje sa temom o tome, tako da te reči su već milion puta prošle kroz moje usta. Tako da iz tog razloga mi nije teško. Da li imaš žal zato što nisi zaista, zato što nije opstalo to sve? Kako se zove dečko iz Australije? Nikola. Da li imaš žal zato što sa Nikolom nisi ostvarila nešto što si možda želala ili nešto napravila neki put po kom ste htjeli zajedno da idete? Pa imala sam, možda i dalje nekako ostaje taj neki žal, ali sa druge strane uvek kažem sve to Božja volja. Nekad kažeš jao pa baš, evo baš me uhvatila Božja volja, razumeš? Mislim, mnogo se toga vrti po glavi, više je to bio neki šok za organizam, razumeš? Jer mi smo, nisam samo ja planirala sve, mi smo zajedno planirali sve. Da to nije bilo obostrano, verujem mi da ja ne bi kao guska trčala u Australiju i planirala sve. Znači, mi smo sve zajedno planirali, o svemu smo zajedno pričali
i upoznala sam njegovu predivnu porodicu koja mi sad nedostaje, razumeš? A ja uglavnom ne volim da upoznam porodicu od momka zato što znam da će da mi nedostaju. Ali kad smo već odlučili da ćemo da se uzmemo, onda sam rekla naravno da ću da upoznam porodicu, to će da sutra bude moja porodica i tako dalje. Tako da imam jako veliko nedostajanje prema njima, prema osobi koju sam zavolala i prema nečemu što sam mislila da će da bude moj život. A sa druge strane, sve je to život i sve se dešava s razlogom. Zašto on nije tvoj život? Pa zato što... Ne znam, ne znam, ja kad bi znala, verovatno ne bi bilo u tolkom šoku. Da li je on jedan od onih kome bi ti pružila drugu šansu? Ja bih pružila drugu šansu svakome ko... Zasluži. Ko zasluži. A je li on zasluži? Pa, iz moje perspektive ne, ali iz njegove perspektive verovatno ga ni ne zanima da dobije drugu šansu. Danas je slobodna? Da. Kao ptica na grani? Kao ptica na grani. Znači... Da li ti fali ljubav? Ne. Ne fali ti? Ne, nisam spremna za ljubav ja još uvijek. Nisi spremna? Ne, ne mogu da... Eto, čak sam sa jednim dečkom krenula, da kažem, pokušala da krenem u neku emotivnu vezu i rekla sam mu, izvini, ti si divan dečko, ali ja tebi ne mogu da pružim ono što tebi zaista treba. Ja i dalje gajim osjećanja. Ne gajim osjećanja, nego prosto, znaš kako, čim upoređuješ? Ja čim upoređujem bivšeg dečka sa nekim s kim sam izašla na dejt, to piši propalo odmah. Znači, nema upoređivanja. Onda sam mu rekla, ne mogu da ti pružim ono što možda neka devojka može, ti je zaslužuješ mnogo više i... Ćao. Da li ti smeta što ljudi komentarišu tvoje provokativno oblačenje? Iskreno, da. Šta ti smeta? Što se provokativno oblačiš ili što ti komentarišu? Što se baca akcenat na to toliko. Zato što... Pa dobro, nije da ne daš povod. Dam ja povod, ali znaš šta je poenta? Što ja, kad obučem nešto provokativno, ja to obučem na bini gde me niko ne pipa. Ja to obučem na, iza kamere, na, u scenografiji gde me niko ne pipa. Pipa me možda igračice. Ali, kako da ti kažem, mene niko ne dira. Nisam ja ničija rasturačica brakova, nisam ja... Znači, ja sam devojka koja je u četiri zida zaista normalna, čitam knjige i blame sa babom i dedom. Mama bi me sad ubila što kažem blame. Ali bukvalno je tako, razumeš? Ali su ti zauzeti muškarci? Ali je poenta u tome što ja gledam svetske zvezde. Ali gle ovo, ali su ti zauzeti muškarci pisali? Jesu. Jesu. Jesu, pisali su. I da li ti je pisao jedan kolega sa javne scene? Jeste. Znači, da kažeš ko je? Pa ne znam koga tačno misli. Pa, kaži. Ima ih. Ali neću to da kažem što bi. Pa što, kaži mi jednog, ajde. Kako misliš pisao? Pa pisao ti je, ne znam. Da je oženjen ili da nije oženjen? Pa ajde, oba slučaja. Oženjen, da. Ma ne. Zašto? Ne, prvo zašto bih kompromitovala nečiji brak. Drugo, ja svakako nisam dala povoda ni za čim. Ne, kažem, ja sam ti dala povod. Ja samo znam da ti je neko sa javne scene oženjen pisao. Jel ti rekla to njegova žena? Bivša? Ne. Ne? Ne. Pa dobro, bivša moja žena svakako. Pa onda još lakše mi kažeš ko. I čak je ta žena bi... Čak je ta bivša žena rekla da je ona njemu vodila Facebook profil. I onda sam ja nju pitala, ako si mu vodila Facebook profil, zašto ništa nisi rekla za mene? I ona kaže, a, pa dobro, rekla sam mu da se malo zezao, nisam baš mislila da ono. Tako da ona je znala za to. Ko je to? Nikad nisam želela da se uplićem u tu priču, tako da neću ni sad. Inicijale. Sr. Kako? Ma neću da se uplićem u tu priču.
Pa dobro, kaži. Nisam htjela ni tada se uplićem, a mogla sam. Pa ne uplićem, ali znaš kada... Što bi se reklo da dižeš hajp oko sebe, nisam htjela ni tada. Ne, ne, nego to je već bilo, prošlo. Bilo, prošlo. Je... ali najviše volim gosti kada sedem i kada postavim pitanje i ljudi se čude što postavim pitanje, da li si spremna za pretres? I oni meni svi kažu ovako, da. I to znam, sa osmehom lepo. Vidim koliko je to ono... Hipokrit, ono, znam, licimerno je, znam. Ali sad te pitam, reci mi to koje, pa bilo je to prošlo, ajde. Bilo je davno, bilo smo mladi, okej? Okay? To je bilo između... mogu samo da ti kažem da sam mogla da budem u poziciji kao Luna Đugani. Eto. Mm-hmm. Ali nisam. Jer sam rekla, Bože me sačuvaj, oženjen čovjek mi piše. Eto. Dobro, pa hoćeš da kažeš koje? Pa eto, sad znaš. Pa ajde... Hoćeš da kažeš? Nećeš? A ne zezaš? Pa ne zezam te, nego ti pitam te, ali hoćeš ti da kažeš? Pa Sloba mi je pisao pre koliko? 7 godina, pa, kad već? Pa to te pitam, pa da. Dobro. Jesi danas okej sa Kijom ili nisi? Nemamo kontakt. Nemate nikakav kontakt. Kada pogledaš tvoj život od početka do kraja, kada pogledaš tvoju karijeru od početka do kraja, kada vidiš pozitivne i negativne strane. Kada vidiš što se lepo govori o tebi i što se ružno govori o tebi. Da. Zbog čega se kaješ? Zbog čega se kajem? A ne mogu da se kajem ni zbog čega, zato što narodu nikada udovoljiti. Kakva god da sam, evo sad, evo na primjer danas, sam ja obukla ovaj, ovako vidiš, sako i vidjet ćeš komentare ispod, vidi je glumi damu. A da sam se obukla ovako, na primjer, bilo bi vidije izbacila se. Tako da ne kajem se ni zbog čega. Sad stvarno izgledaš perfektno. Ne kajem se ni zbog čega, zato što narodu nikada udovoljiti. Eto. Saro, hvala ti što si sedala večeras preko puta mene. Hvala ti što si sa mnom govorila iskreno o svim temama. I zaista, kao što sam na početku negde rekao, da smo čuli tvoju stranu priče i samo sa tvoje strane jastuka. Hvala i tebi što si me ugostio. Jer imaš, želiš još nešto da kažeš večeras? Ne. Samo da ti se izvinim što ti zaista nisam dala konkretne odgovore na neka pitanja. Pa nisi na jedno. Da, eto, da ti se izvinim na tome i da se izvinim našim gledaocima, jer sam ipak obećala da ću da dam. Davalo, ne davalo, umrešće jedno, žali se. Ali... Ona je obećala ljudi da će da da, ali boga mi... Nije dala. Ali svakako ima vremena. Eto, možda se jedan dan, možda jedan dan izrastem ono što vi muškarci imate, pa dam. To... Jesam te zbunila. Hvala ti još jednom što si sedala preko puta meni, što si bila moj gost. Hvala vam. Poštovani gledaoci, čuli ste Saru Reljić i čuli ste zaista njenu priču i, kao što sam rekao, zaista sa njene strane jastuka. Govorila o svojim bolima, teškim trenucima, o njenoj sreći, a boga mi negde i o onome što se najviše spekuliše. S kim ona leže, s kim se budi i koliko novca zarađuje. Hvala vam što ste bili uz emisiju Pretres. Pozdrav za prijatelje emisije Odela Diktat i Div na vodu. Ostanite dalje na najboljoj hype televiziji. Zapratite nas na društvenim mrežama, zapratite naš YouTube kanal i čitajte naš portal hypetv.rs. Laku noć i doviđenja.